Pre samog klipa svi idite na, na taj kanal što imate sad tu i bit će pinovan komentar link tog kanala, tako da svi brzo idite na taj kanal. Lik streamuje Fortnite, zaslužuje puno subscribera, tako da svi brzo na taj kanal i ostavite mu subscribe. A mi sada idemo na klip. I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, danas ide nešto drugačiji klip na mom kanalu, pošto ovo, jel te, nikad nisam radio. Ali šta da kažem, nego dostavite jedan veliki like na klipu, subscribeujte se na kanal da stignemo što pre na 1500 subscribera, ljudi moji. Tako da, sad ćemo odraditi taj unboxing, moj novi slušalica, dakle, dakle, kolega sa posla mi ih je pozajmio dok, jel, ja ne kupim nove, ali verovatno će biti slične ili iste kao ove, pošto mi se jako, jako sviđaju. Tako da, ako on gleda ovaj klip, hvala njemu što mi je pozajmio. Tako da, ono što bi ja mogu da kažem jeste da uživate u klipu, a mi sada krećemo na sluške. Dakle, opala. Evo, kao što vidite, to su te slušalice. Samo da vidim. Opa, sekund. Sekund. Evo, vidi se ovdje Rampage. Dakle, da su original. Mislim da njihova cena nije tipa jako skupa. Mislim da mogu da ih ono lagano kupim. Tako da, ono, to je to. Šta bi ja mogu da kažem još? Možda ne bi... Čekajte. Ima čak i mikrofon. Sam malo da odaljem kameru. Dakle, ima i mikrofon. Idealno, tamo onda ne bi mogu da koristim ovaj, nego ovaj na slušalicama. Tako da, ono, ja mislim da će biti dobro za live-ove i za ostalo. Čim mi stigne novi net, znači bit će live i sa ovim slušalicama, tako da što pre će doći net, tako da suzdržite se još malo. Što bi ja rekao, kao što vidimo, samo sekund, kao što vidimo imamo dva ulaza, jedan je za zvučnik, dok je drugi za mikrofon. Tako da ja ću verovatno posle ovog klipa da to ubacim u kom, da vidim kako to radi šta. Tako da, šta bi još mogu da kažem, po meni ove slušalice jesu brutala, znači ono, ja, jako mi se sviđaju, ne znam šta da kažem, bukvalno. Mislim, evo ga. Imamo ovdje za pojačavanje i utišavanje zvuka. Tako da, eto, to vam je taj mali neki kratki unboxing klip. Šta da vam kažem, mogu da se još jednom zahvalim mom kolegi što je pozajmio te slušalice. Tako da, to je to. Ostavite jedan veliki like na klipu, subscribeujte se na kanal. Subscribeujte se na kanal koji će biti pinovan komentar, tako da to je to. Mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu, do tada imate veliki, veliki pozdrav.